Jel vidi, ja ne znam da si imam vlog. A neće da se vidiš, jel? Snimu. Ajde snimit ću, puš ne znam jel se smije snimat grad, znaš da je to zapaljeno. Ne, sad te gleda snajper. Ćao ljudi, i danas sam odlučila snim vlog. A zašto sam gleda, znam koja sam tek ustala. Mislim, nisam, mislim, jesam. Mislim. A, ja ne mogu. Možda ovo nije za mene. Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video i dobrodošli u moj vlog. To je sve što mogu da kažem. Danas idemo za Novi Sad, zato što ja treba da predam za diplomu i onda smo kao došli na poslu. Ne šta, imam problem. Ja ne mogu da snimam video kad me neko sluša. Ne slušam ja tebe, ja bazim. Sve si tu 500 kadarova ili se ne znam. Što ljudi hodaju? Šta radiš? Ne mogu da sebi. I trenutno smo na granici, čekamo, ne znam zašto je ovolika gužba. Inače, ovo je moj momak. I sad ne znam šta da radim, kako da ti introdusujem. Ne moraš, stav se da se poznajemo. Kamera i ja. Evo ga, Mićko. Zom. Evo ga. Kud ćemo ga nazvati? Da, Radivoje. Radivoje? Da. Što? Jer je zelen. Ne znam kakve to veze ima. Vidj. Wow. Evo ga, Novi Sad. Moj Novi Sad. Moj grad, Novi Sad. Evo nas. Jeli smo. A ovo sam trebala da snim prije nego što smo pojeli. Kako je dobra stabilizacija. Wow. Zato što sad smo pojeli i kao nema smisla da snimam. Nemoj ovo snimati, što je stalo loše. Ne. A došli smo da jedemo najbolji gulaš u gradu. Ali neću vam reći ne. Ali da ne. Ako kažemo da će svi ići, vem da je. Bukvalno se vidi i sve te. Ups. Ups. Htjeli smo da se dogovorimo da idemo na film, međutim nismo mogli da nađemo. Šta? Aj, sad prelazim slučaj. I šta sam htjela da kažem? Da, nismo mogli da se dogovorimo za film, zato što ja sam htjela da gledam neki rakovi koji se deru, a on je htio da gleda Orphan ili ti siroče. Ne deru se, već pjeva. I rakovi koji pjeva, i dobro. Tamo gdje rakovi pjeva. I poenta je da smo na kraju samo i ostali u stanu. I evo sad smo se natjerali da se prošetamo. Iskreno, ja sam imala osjećaj da će imati toliko toga da radimo, a sad kad smo došli kao, šta da radimo u Novom Sadu? Nema pojma. Ja zabavim YouTube-om tipa jedno 6 godina i meni je neprijatno sad na ulici, a njemu nije. Kako? Kako? Nisam sigurna kako ljudi snimaju vlog, jer kao ti i ja sam. Da? Izvoli. Izvoli. Ti i ja samo postojimo i kao, to je to. Ovo je naš dan. Mislila sam da će ovo biti jedan zanimljiv vlog, jer kao nisam dugo bila u Novom Sadu i radit ćemo sve što zanimljivo. I onda kao, postojimo. Eto nas u parku sjedimo. Stojimo ovdje zato što Pavle hoće da slika skratu. Šta hoćeš da uradiš? Light trails. Šta? Kao, svjetla da ostane. Ne razumijem. Naš, kao svjetla ostane. Aaa, kao... Moraju idu brzo, mislim. Naravno da ja idem liftom na drugi sprat. A šta ću? Šta da se radi? Puno sam se nahodala danas. Konačno smo došli na burger. Ja se ovome radujem cijeli dan, iskreno. Ovome, baš sam se spremala za ovo. Nisam jela, to mi je bilo spremanje. Šta smo naručili? Šta? Šta smo naručili? Ja sam ušla cheeseburger, ali sam htjela da naručim nešto drugo, ali nisam imala vremena da razmišljam, pošto je došao kurvar. I onda je meni bilo glupo da sam ja nešto kao razmišljam pola sata, ja sam samo rekao cheeseburger, a htjela sam da naručim nešto drugo. Šta drugo? To
toaster burger. Šta je to? To je isto koji cheeseburger, samo što ima slaninu. Fuj. Šta, ajmo se zamijeniti. Čekaj, se to ja naručio? To si ti naručio. Joj, ne. I evo dobili smo burgere. Ja sam htjela taj. Što si naručila taj? Pa zato što slučajno. Ali, eto, to je život. Nekad se zezneš u životu. Dan drugi, ne znam da li će ovo biti odvojen vlog ili jedan, ali evo... Hoćeš da idemo do promenade? Ček, pričaš s kamerom ili sam? Pa da, i jedno i drugo. Jel može? Jel, hoćeš da idemo do promenade? Jel ćeš da idemo na kej? Na štrand? Da, jedno i drugo. Dobro, ali znaš da nije to blizu, očekuje te. Naporna šetnja. Okej. Okay. I eto. Kjer. U laguni. Okej. Okay. Što me to snimaš? Što se odmah smiješ kad si vidjela da je kamera uključena? A do sad sve na mrgođima. To je moj prirodni. Ja. A na mrgođima se zato što me osuđuješ, brate. Ja. Kupujem patike koje se već ima. A ni ovo mi je stoti par po redu i... A što ne bi uzela ako... Pa ljepše što je. Pa kup će njih. That's what he is. Čuj, koliko su lijepe. Bro. Su lijepe, brate. Kupila sam nove patike. Gdje da vidim, gdje da vidim? Nemoj. Sam da vidim. Ne može, sramota me. Čega? Moji patike stari. Ovi na me su kupi. Nemoj. Pa šta ako su prljave, pa šta? Uvijedila se ovaj put. Ne mogu biti čiste kad su bijele. Kako će biti čiste kad su bijele? Kako? Vidi. A to je zato što ih stavljaš svake sedmice u mašinu. Nije svake sedmice, svake druge sedmice. A čije su čistije, a? Čije su čistije? Pa te su sad kupljene. Kol su ovako, ali čim hodam u njima, pogledaj. Nekako mi noga ide, ovako mi ide noga. Pa znaš šta je problem? Šta? Ne znaš hodat. Šta da radim, brate? Kako da? Možda ako ih još zatekne, ima logoped za noge, onaj. Ortoped. Ne. Logoped za noge. A vidi koliko mi idu unutra? Ne znam. Pa i meni idu, vidi. A meni se to nije dešavalo s prošlim. Eto, odjednom ne znaš da hodat. Ne, nešto nije. Možda ako ih još zatekne. Čekaj, Ada sponsorsu ovaj vlog? Ne, nije. Nažalost, ne. Zašto pokazujem? Aj, blurovat ćemo onda sve ovo, neće se uopšte vidjeti. Pa ne bi se. A vrati, baš su lijepe. Aj, priznaj ovako kad ih vidiš, da su lijepe. Vidi ova pastelna ruža, vidi pastelna ruža. Baš je bebasta. Baš je slatka. Pastelna je... roze. Ja. Ne sviđam, sužasno. Što? Da, ne. Baš su teniske, krenula sam bukvalno na tenis. Bukvalno tenis, krenula na tenis, nikad tenisa nije igrala u životu. Šta sad radi? Ih zatek. Te si lepotice jedna. Oh, kakva je? Piti je. Koga je mačka? Nikad nisi vidjela veću mačku. Chunky boy. Te si mačka. Kakva je? Ogromna. Sada velko. Čekaj, ne počuje vlast.